Ginekološko-akušerska klinika Narodni front u Beogradu povećat će broj vantelesnih oplodnji o trošku Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje. Iz programa koji finansira fond rođeno je više od 1000 beba, a kako se najavljuje, ukoliko bude bilo potrebno, u program će biti uključene i privatne klinike. Iako svaki sedmi par u zemlji ima problem sa začećem, na vantelesnu oplodnju se ne čeka.